U oči bombardovanja već jeste, bilo je dosta demonstracija, malo je postalo onako, ne nebezbedno, ali ne ni super bezbedno, onako uveče se kretati, šta ja znam. Ja sam bio tinejdžer, nisam i toliko izlazio, ali, da kažem, vodilo se računa. S druge strane, taj neki život preko dana dnevni, to sasvim normalno je funkcionisao. Mi smo se ono i ne toliko družili, ali igli smo futbolom, Albanci, Srbi. Nismo išli u školu zajedno, ta moja škola je bila samo srpska. Ali, da kažem, relativno normalno. Apsolutno ništa, ništa. I onda se desilo to bombardovanje, to je onda preko noći sve promenilo. Mi smo morali da napustimo Kosovo, došli smo u Beograd. I tu polako, da kažem, počeli da se kućimo ono, od nule. Počeli da gradimo nove živote.